I pozdrav svima, dobrodošli u još jednu moju Minecraft epizodu. Danas nastavljamo Minecraft preživljavanje, epizoda 4. I kao što vidite, znači u prošloj epizodi smo se kupili ova drva, ova su za kraftovanje, a ova su za pravljenje one kuće na ostrvu, na onom malom ostrovu. I se kupili smo hranu u prošloj epizodi, u drugoj epizodi smo se kupili ovaj iron, koja gledao zna, i napokon napravili smo ovaj krevet. Tako da sada idemo da napravimo kuću na onom ostrvu, kao što smo rekli i u prvoj epizodi. Tako da idemo. Kao prvo mislim da bi mogli da sklonimo ovaj sand i mogli bi da sklonimo ovaj gravel, jeste, ali prvo ovako, kao tako. Samo trenutak, treba će nam crafting table da napravimo jednu lopatu kako bi mogli što brže da kopamo, ovako, da craftujemo sve. Ajde, neka sve bude, tako. I sada napravimo ovaj, what the fuck. Zašto sam craftovao sve i zašto sam napravio ovaj jebeni crafting table kad nemam od čega da napravim ovo lopatu. Fuck. Ne veze. Idemo u naše skrovište da napravimo jednu lopatu od irona. Tako. Treba će nam iron. Gdje je iron? Aha, evo ga. Sve ćemo da uzmemo. I zašto sam otišao? Aha. Može da uzmemo ovo. Tako. I sada se vraćamo na naše čuveno ostrvo. Odnosno ostrovce. Te možemo da napravimo našu kućicu. Tako. Sada napokon možemo da napravimo ovu lopatu, da. I tako, sada ide brže, kao što vidite. Vidite koliko ide brzo, ne znam gdje mi ja kopam, pa sam iskopao onu zemlju. Sad pločao mi je lepo sa našu zemlju, odnosno dirt. Ovdje i ovdje. Super je. Sada ja mislim da bi mogli da krenemo da gradimo našu kućicu. Da li smeta ovo? Smeta, ajde, možemo da iskopamo malo koliko nam je ostalo ove zemlje, da pločamo to. Ja mislim da je 13 ili 14. Vidjet ćemo i 11, 12 i 13, znači 13 nam je ostalo. I da popločamo ovdje, da nam ne smeta ovaj pesak, ali kasnije će nam pesak trebati za stakla, znači to je fuck. Ne veze. Sada možemo da vidimo možemo da krenemo da gradimo našu kućicu. Znači da vidimo samo ovdje, tako, 1, 2, 3, 4, onda ovdje je 1, 2, 3, 4, onda ovdje, morat ćemo da sklonimo ovo drvo, jest, fuck, ne veze. Kako mrzim kad mi je pun inventory. Najviše to mrzim. Ne veze. Kakav je život? Život takav je. Sad nastavljamo tu. Evo, 1, 2, 3, 4. Onda ovdje 4. Tako. Bum. I da sklonimo lišće da ne smeta. Tako. Ja mislim da će ovo biti dobra kućica. Proširit ćemo je kasnije, ukoliko imamo drva. Tako.
sada ovde mislim da ćemo da stavimo 2 prozora, odnosno 2 praznine za prozore. Znači, ko ne zna kako se gradi kuća, neka sada gleda i neka napravi kuću sličnu, odnosno neka nauči da pravi takve kuće kao ja, zato što ne da se hvalim, ali stvarno znam dobre kuće da pravim onako stvarno baš lepo onako kućice. Kad sam igrao na jednom serveru Relentless, odnosno i sada mogu da igram, odnosno sada mislim da možemo da igramo na tom serveru, ali ako želite snimit ću neku epizodu na tom serveru. Izvinite zašto se ovako malo čudim, mislio sam da mi zvoni telefon, ali ne zvoni. Mislim da zvoni na mog ćaleta telefon. Čuje se nešto da vibrira, ali je breško. I ova zadnja strana koju ćemo da uradimo kao i ona strana od tamo. Tako. Fuck. Fuck. Tako. I ovdje u stranu. I toliko. Ja mislim da bi to bilo to za ovu epizodu. To što ne znam koliko snijamo. Ali ovako, znači ako snijamo ono kratko, pošto ne znam tačno koliko sada epizoda traje, izvinite zbog toga, ali mislim imamo u sljedećoj epizodi, lajkujte moju Facebook stranicu, bit će vam dole u opisu klipa, lajkujte Pavletov Dušanov Jankov kanal i